U studiju nam se pridružio dr. Dejan Žujović sa kojim razgovaramo o odgovornosti, odgovornosti svih nas i institucija. Pa čija je odgovornost? Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Ali evo, čuli smo sada jedan od čestih stavova ljudi dok se ne zadese u toj poziciji. Blaža grip. Da, grip, neće to mene i... Ne postoji. I ne postoji, da. I s jedne strane mi ne možemo ni da krivimo ljude koji imaju taj stav, jer informacije koje stižu su onako raznorazne. I sad i negde možemo da opravdamo ljude koji ne znaju koga da slušaju. Pa ne bih baš mogao tako da kažem. Ja više nemam razumevanja za te osobe. Ja bih imao razumevanje u prvih 7 dana, 10 dana, mesec dana neke epidemije. Ali ako vi imate ovo dešavanje koje traje skoro drugu godinu i vidite ne samo situaciju u našoj zemlji, nego globalno i u regionu i na celoj planeti, kada vidite broj preminulih, ne bih mogao da kažem da imam razumevanja više. Taj stepen tolerancije kod mene je postao nulti, bukvalno. Na što ste netolerantni, na nevakcinisti? Ne, na te stavove da nije izolovan, da ne postoji, da je to endemski virus, šta god to značilo, mislim. I na davanje tu nekog medijskog prostora, ne znam, nekim čudnim, jako čudnim likovima koji stvarno ozbiljno povređuju naš zdravstveni sistem i naše stanovništvo. Ja više nemam razumevanja prema Mili Alečković, nemam razumevanja prema ne znam, svim mojim vedetama antivakcinalnog ili kako god ih nazovite, baš me briga. Nulta tolerancija. Zato što će moje kolege ponovo morati sada da navlače skafandere i šta god pričali da smo mi školovani za to. Pa izvinite, ja se nisam školovao za teletabise, ja sam se školovao za pulmologa. Ja sad neću raditi kao pulmolog, ja ću sad raditi kao infektolog. Radit ću samo jednu bolest. Sve ovi moji asmatičari, hronični obstruktivci, svi ljudi s karcinomima pluća, ajte vi lepo na stranu, ja ću sad ponovo to da radim, zato što ova država nema institucije, zato što ovu priču vode loši i neadekvatno obrazovani političari i lekari koji su u totalnoj defanzivi. I to je to. Znači, mi sada danas imamo... Mislim da su te tri stavke odgovorne za ovih 5600 i kako smo se doveli u situaciju da više niko ne reaguje na... niti da nas plaši. A to je taj sistem kuvane žabe, znate. Lagano povećavate temperaturu, vi ste na kraju skuvali žabu, ona jadna nije ni ukapirala da je skuvana. E, to ste vi, dragi moji sugrađani. To ste vi. Ali verovatno se i u našim glavima desilo da, evo kažete, skoro druga godina kako smo u tome. Ali se ne bi dešavalo da se Guča zatvorila, ne bi se dešavalo da nije bilo Beer Festa, ne bi se dešavalo da nije bilo arene sa 20.000 gledalaca, ne bi se dešavalo da se narod nije, da izvinete, na uličnom izlazu nafuravao na to. Živimo normalno, punimo kafane, punimo restorane. Ekonomija je važna. Dok jednog dana neko ovdje ne bude shvatio da ćemo imati veći broj bolničkih noćenja nego turističkih noćenja, dok glumimo neku turističku zemlju, onda ćemo da vidimo. Pa taj isti mag ekonomije neka stavi lepo na papir koliko košta jedno bolničko noćenje, koliko je koštalo lečenje ove žene koja se javila, a koliko košta jedno turističko, koliko dobijamo jednim turističkim noćenjem. Recimo neke porodice iz Indije koje na proputovanju za Evropu. Koliko dobijamo mi sa njima, a koliko gubimo s ovakvim ljudima koji... To su hiljade i hiljade evra. Da ne kažem oko 30 do 50.000 evra lečenje ove žene. E sad, dakle, govorite o odgovornosti institucija i države. Ne, institucije ne postoje. Nemojte, ne možete da bude odgovoran neko ko ne postoji. Mi nemamo institucije. Apsolutno ne. Jer da imamo instituciju, ovu celu priču bi vodili lekari, ne bi vodili neki priučeni političari koji su više puta mutirali nego ovaj virus. Bukvalno. Dobro.
dakle, prozivate državu, hajde da kažem, ili u stvari nekog... Političare. Političare, da. Političare. Kolika je odgovornost običnih ljudi u tom smislu da više nismo osetljivi na način na koji smo bili i nemamo izraženu potrebu da se zaštitimo i što je negdje i prirodno, jer, evo, kao što rekao, dakle, 2 godine smo u tome, vi u jednom trenutku morate da se vratite nekom životu. Dakle, vidite, narod nije kriv ništa. Narod se ponaša onako kako mu je dopušteno. Ako vi nemate zabranu svadbi sa po 2000 gostiju, ako vi nemate zabranu punjenja arena ili nekih sportskih hala, recimo isključivo sa da ne mogu samo nevakcinisani da uđu, nego će svi slobodno dođite i prisustvujte, to je tako. Ako vi nemate jasne epidemiološke mere koje će štititi ovo društvo, ako nemate graničnog policajca koji će striktno da vodi računa da čovjek koji uđe u ovu zemlju bude PCR negativan, da je vakcinisan ili da je preležao COVID, nego puštamo ovako, onda će nam situacija biti ovakva. Ako imate epidemiologe u ovoj zemlji koji ne radi, nikad nisu radili svoj posao, to su moje kolege, ali ne mogu, nulta tolerancija više i prema njima, jer podatak. Pre neki dan je čovjek koji je bolestan avionom doletao iz Crne Gore. Naš zdravstveni sistem ga je detektovao kao takvog. Mislite da ga je neko od epidemiologa, uzeo spisak putnika, kontaktirao te ljudi i rekao vi ćete do danas biti u dvonedeljnoj izolaciji? Ili da li imate neke simptome? Ili da li... Ništa. Da, to je taj sistem praćenja, takozvani tracking, koji kod nas postoji, nikada nije zaživeo, nikada. Odnosno samo u prvim mjesecima. To su nekad simulirali službena lica, ali to nije njihov posao. Da. Krizni štab, to je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsa Đerlik je izjavio da je izvesno da će krizni štab uvesti nove mere. Jedna od njih je propusnica, takozvana COVID propusnica, a drugo smanjenje broja ljudi na okupljanjima. Je li to adekvatan odgovor na ovih 5633? Smešni su. Prvo, oni nikad neće uvesti COVID propusnici. Zapamtite šta sam vam rekao. Oni nemaju petlju za to. Zato što su sve vreme... Jedno od rešenja bi bilo. Jer neki pametniji ljudi od nas su to uveli. Neka pametnija i neka naprednija društva od nas. Pa opet nije bilo ne znam čega, ne znam šta se desilo strašno. Oni to neće nikad primeniti. Zato što svako ko se bavi politikom u ovoj državi pravi tu kalkulaciju. Ne dirajmo onih 20% stanovništva koji su anti. To su naši glasovi budući. Nema ni opozicija, ni pozicija. Niko te ljude ne dire. Naša opozicija se ponaša kao da korona ne postoji već 2 godine. Niko ne spominje to. Mi imamo pošast... A kako bi trebalo da spomenu? Pa trebali bi da između ostalog i svoje glasače i svoje neko biračko telo stalno upozoravaju na to da budu društveno odgovorni. Ali to se ne spominje. Zato što je neki tamo mag marketinga rekao, to nemoj da se dira, to je škakljiva tema, tu možemo da se okliznemo. I mi ovdje imamo gomilu pajaca koji glume nešto, neke društveno odgovorne osobe, daleko su od toga. Daleko su od toga. Na kraju se sve svodi na moje kolege, koje će biti na kraju najodgovornije društveno. Mi branimo ovo društvo, mi sprečavamo smrtne ishode. Svi drugi rade ka tome. A šta bi sada bio adekvatan odgovor na ovih 5000 novozaraženih? Pa vidite, prošle godine mi smo u ovom danu imali negde 50 i nešto pozitivnih osoba u tom danu. Mi sad imamo preko 5000. Prošle godine smo 1. ili 4. decembra imali skoro 8000 pozitivnih osoba. Koliko ćemo ih imati ovog decembra? Ja ne znam, stvarno bio sam loš s matematikom, zato sam i završio na medicini. Neki statističar izračuna koliko će biti. Da li vi stvarno mislite da će naš zdravstveni sistem to moći na taj broj da odgovori na adekvatan način? I onda nemoj da mi se javljaju i cinici koji pričaju o tome kako neki ljudi ne mogu da se leče zato što COVID. Pa neko ne može da vrati čoveka sa obostranom pneumonijom i nekom ženom kao što je ova da je vratim kući. Ne mogu, ja moram da je smestim u bolnicu. Ako vi imate ograničen broj bolničkih ležajeva, to je to. Nisu izgovor i nisu odgovorni ni COVID bolnice koje su napravljene, jer ti kapaciteti su smešni. Mi to napunimo za 2 dana.
kada krene ozbiljno, da ga nazovemo talas. E, a kada, evo, kažete, kad poredite septembar prošle godine i ove i decembar prošle i ovaj koji nam predstoji, dakle, vi očekujete rast broja oboleli kako se približavamo tom nekom periodu koji važi za period virusa? Ja pravim samo analogiju sa prošlim periodom, ne vidim razlog zašto ne bih, jer dakle, pik će biti u onim mesecima kada je pik i ovog običnog gripa. Tako je, tako je. On je samo došao i naselio se tamo gdje je bio njegov mlađi brat nekada. To je to. Da, i da, dakle, odgovor koji bi bio, evo, sada da vas neko pita, šta je potrebno, evo, kažete, krizni štab ne postoji, loše radi, šta vi mislite da bi sad trebalo da se uvede? Pa izbaciti sve političare iz kriznog štaba, ako već moramo da imamo krizni štab, izbaciti svaku osobu koja se bavi politikom iz tog štaba. I ovu stvar prepustiti struci, koliko god je to više dezavuisan termin u našem životu. A od mera, to je sada, govorite o sistemu? Stroga kontrola ulaska u zemlju, stroga kontrola i svih zemalja okolnih. Nema tu više, Bosna mi je dobra, nju ću da ostavim, pa neka uđe ko kad hoće, a iz Hrvatske neće moći niko bez PCR-a. Nema toga. Znači, naša država se brani na svakom delu naše granice. Stroge mere ovde. Nema više okupljenja bilo kakvog. Bilo kakvog. Nema čak ni letenja helikopterom, ni spontanog otvaranja nekog tamo objekta sa spontano okupljenih par stotina. Nema toga. Ako se to napravi, dođe komunalni policajac i ljudi Blokčić i lepo kaže, druže, predsjedniče, kazna. Nema nulta tolerancija prema neodgovornom ponašanju. Nema blagonaklonog posmatranja mlađe osobe u tržnom centru bez maske. Mora da ima odgovorno lice koje će voditi računa o tome. I ako vidite grupu mladića bez maske, on će odgovarati za to. Nema ulaska u takvi centri bez COVID propusnice. Da. A koliko sada upadamo u jedan period kada i svi oni vakcinisani i tih 50% koliko do kog smo došli? Nismo ni došli do 50%, to je laž. Nismo ni blizu, mi smo na 41% vakcinisanih, na 42%. A koliko se ta brojka sada smanjuje kada već ulazimo u neki šesti, sedmi mesec od trenutka kada su počele prve vakcine? Tu ulazimo već u domen teoretisanja. Tu više ne može niko da vam da tačan podatak da li je to zaista tako ili nije tako. Kod nekih ljudi dolazi do tog nekog smanjenja broja antitela i to je prirodno tokom vremena. Ali kod nekih ne. I sad vi dođete u situaciju da vam neki tamo sekretar za zdravstvo kaže pa eto, vi se vakcinišete trećom kako vi hoćete. Pa to je neprihvatljivo. Njihov zadatak je, zašto je išao u školu, da napravi spisak osoba koje trebaju i kada trebaju da prime tu treću dozu i koju dozu trebaju da prime. Ne ostavljati građanima nešto što građani nemaju veze sa tim. Ne moraju ni da znaju. Ali postoje vada ljudi koji znaju. A koga da slušaju građani u ovom trenutku? Koga? Pa ne znam koga. Svi imaju dilemu. Pa šta vi kažete svojim pacijentima? Individualna je stvar. Vrlo individualna. Znači, od čoveka do čoveka. Imate baku od 70 godina, nula antitela, vakcinisana Sinopharm. Pa treba da joj dam i treću dozu Sinopharm? Pa naravno da ne. Po mom dubokom mišljenju, ali to je neprimenjivo. Trenutno mi bi trebali da je ponovo vakcinišemo. Sa prvom i drugom dozom neke druge vakcine, neke efikasnije vakcine. Ali kako to baka da uradi kad može da primi samo jednu dozu? Pa šta se treba da juri nekog antivaksera da se sljedeći put lažno predstavlja da bi dobila tu revakcinu? To je to. Dobrodošli u Disneyland. To je to. Hvala vam mnogo. Da, mnogi stvari. Očigledno ni vi ne možete da nam date odgovor. Za tu treću dozu to je nešto što se svi pitaju i da li treba da uzmemo treću dozu posle koliko meseci. Naravno da treba. Ili treba krenuti taj vakcinalni proces od početka, znači uzeti prvu i drugu dozu. Vi ste meni ovdje sad dali 3 minuta. Ja bih morao to da vam pričam bar 15 minuta. Zato što toliko imate varijabli u toj priči da ja to ne mogu da ispričam za 3 minuta. Ali to može sve da se stavi na papir i da neko potpiše svojim imenom i prezimenom. A to ćete doživjeti u ovoj zemlji. Pip. Da. Da, dakle, spomenuli ste, hajde, ono što možete da nam kažete. Spomenuli ste baku iznad 70. godina koja je primila Sinopharm. Vi mislite da sad može da uzme treću dozu i da ona jeste kandidat za treću dozu. A
čak misle da daje kandidat za ponovnu vakcinaciju nekom drugom dozom. Imate ljude koji, vakcinacija je počela negde u februaru, martu, dakle to je već sada šesti ili sedmi mesec. Mnogi kažu da je isteklo dejstvo, odnosno kod nekog je došlo do smanjenja. Dakle, kad govorimo o nekom radno sposobnom stanovništvu koje nema nikakve bolesti, znači nisu pridružene bolesti, šta je vaš savjet? Zavisi od radnog mesta, zavisi od životnog stila. Dakle, ukoliko ste u kontaktu sa ljudima... U staračkom domu bi trebala da primi treću dozu, jer ona radi u jednoj društveno osjetljivoj kategoriji ljudi. Vaspitačica u vrtiću, naravno. Prosvetni radnik, naravno. Zdravstveni radnik, naravno. Radnik na šalteru. Ne znam, svako ko ima veći broj kontakta u toku dana sa drugim osobama, nepoznatim osobama, trebao bi da primi. Ne moraju to samo da budu imunodeficijentne osobe. Njih imamo jako malo u ovom društvu. Ako ćete tako, to bismo mogli da uradimo za dva dana. Ali životne okolnosti određuju stvari da li biste trebali da imate taj, da kažemo, booster dozu ili dozu koja bi vam pojačala imunitet više nego što trenutno imate. Kod mlađe populacije oni se sad zaražavaju i oko toga se vodi polemika. A oni se zaražavaju i to nam se sad vraća kao bumerang. Kada smo slušali one gluposti na početku ove epidemije da deca ne oboljevaju, da deca ne umiru, da to kod njih prolazi ovako, ovako. Mislim, to su pričale osobe koji dan danas imaju taj isti stepen znanja, odnosno neznanja. To je onako tako olako davane izjave koje su se primile u društvu. I vi sad kada trebate da predložite nekom roditelju da bi to dete trebalo da bude vakcinisano, da to dete posle škole ide kod baki i deke, opet ta životna okolnost, a baki i deke su se vakcinisali Sinopharmom, a nemaju pare da odu u Inep i da iskontrolišu svoje antitela. Pa da li sad treba da se poigramo, da vidimo koliko su baki i deka osjetljivi ili nisu osjetljivi, ili bi možda bilo lakše to dete vakcinisati ako ima 14-15 godina, 13, stariji od 12 godina. Mi imamo studijske istraživanja za decu stariji od 12 do 18 godina, da to kod njih pravi dobre rezultate. Ali, znači, ne moraju se vi. Ali opet postoje životne okolnosti koje mogu da vam predlože i da vam nagoveste da bi to dete trebalo da bude vakcinisano. Imamo decu koji imaju problem sa imunitetom. Isto, isto također. To je to. Da, osjetljiva deca. Hvala vam, doktore Žujoviću, mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama.